Hvala ti mnogo. Da, ovo je kraj još jedne prve zapravo za Drugovizije u ovoj petoj sezoni. Šta kažete, žiri? Jacksone, zadovoljan, Deki? Fenomenalno. Ja sam dobro... zadovoljan, ono, mislim, uglavnom, nije ovo pevačko neko kao takmičenje, ali... Dobro, šou je bitan. Dobro, šou je, ali, pusti sa pevanje. Ali ovo je bilo najjače pred kraj, iskreno. Da, Anđi, sve super, četop. Nado. Ekstra, super. Ekstra. Super. Kolege, dobro ste se proveli. Super. Draga publiko, hvala vam mnogo. Bili ste divni. I hvala vama, dragi gledaoci, na ponovo rekordnoj gledanosti. I pa evo još malo možemo pevamo Nadinu. Jutro je, jutro je. Samo da se odjevimo u dom. Lako noć. Nemale sam na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja. Neko. Jel sad dobro?